danas u Beogradu, Kralja Aleksandra Bulevar 212, kažu na Đermu. Poštovani gledalci, kada nas pratite u Srbiji, regionu i širom sveta, svi su ok, znači švajcarske rakete sletale su u Beogradu. Koncept rada jeste linka, povežimo kvalitet, povežimo znanje. Maja Manasijević, diplomirani farmaceut, je naš domaćin. Majo, srećan rad objekta. I molim vas da nam predstavite šta ovde potrošači mogu sve da pronađu. Mogu da pronađu sve ono što im je neophodno za unapređenje zdravlja i kvaliteta života. Sa vaše strane leve? Da. Dijetetski preparati? Zapravo ovo su vam polovično dijetetski preparati i lekovi koji se kod nas na tržištu mogu kupiti bez lekarskog recepta, jer to je ono što je... Sme da bude vidljivo u apoteci, onako da se... Evo i iza vas, ono što je najpopularnije trenutno u svetu su suplementi, da tako dodaci isane. Suplementi, tako je, za podizanje imuniteta. I što je najvažnije sada. I iza vas piše, gde god se voli umetnost lečenja, tu se u isto vreme voli i humanost. Poštovani prijatelji, mi zahvaljujemo našem domaćinom farmaceutu Maji Manasijević i još jedan put ćemo da pokažemo taj brend i da pozdravimo naše prijatelje u Bazelu koji stoje iza ovog koncepta. Zdravlje, humanost i osmeh, to je naš pozdrav iz Beograda, Miša Ćirić sa pozdravom Link Up Swiss Rockets.